i ja nosim jednu jako lepu uspomenu sa vaterpolo utakmice. Vaterpolo utakmicu je tako. Pa vaterpolo dođe. Tako da pošto je to Dimče i Šele su igrali u kvalifikovanoj C lizi. Tako da je to bilo onako, krenula sam da gledam, bilo je baš onako sparno vreme, sve se osjećalo na znoj i onda sam krenula. A kod koga je bila Topka u tom momentu? Pa Topka je bila kod Lopta. Pa Topka, pa i kod Šeleta je bila i Šele da baci Dimče tu loptu. Dimče nije uhvatio loptu i siroma, duboka je dosta voda bila, 1,20 m, nije mogu da dolazi. Znači do jaja je bila. Da, i... O, neće da ide. Uvek ste bili uspje, onako, bili ste žena sa puno energije. Meni se to jako dopadalo. Vatrena, puna energije, pozitivna. I meni se to strašno dopadalo kad sam vas gledao, onako, na koncertima, ja sam onako izvirivo i gledao sam onako iza zavese kako vi to radite. I to mi je bilo stvarno onako impresivno, stvarno. I ostavili ste onako pečat, jer ovo sada što se pojavljuje, ostaće nešto tih pevača. Ali ono što ste vi uradili, što ste dali jugoslovenskoj muzici, u stvari je ex-jugoslovenskoj muzici, u staroj Jugoslaviji bili ste stvarno zvezde, još uvek ste u, i u Jugoslaviji, stari u ex, znači u Hrvatskoj, ne znam, Makedoniji. Jeste, a i ostavili ste sada. E, vi ste rođeni u Skoplju, Usnija. Jeste, rođena sam u Skoplju. I jedno od šestoro dece. Tako je, jedno od šestoro dece. Majka je moja dovela dvoje, da Sabrija dovela dvoje iz prethodnog braka gdje je muž umro, pa ona je ostala sa dvoje dece. A moj otac, pošto nije imao dece, on je onda rešio da nju ipak oženi i da... da jednostavno ako mu se to ne ostvari ta želja i volja za decom, makar će imati tu decu da ih odgaji, međutim onda smo se zaređali na četvoro pa smo mu ovako život popili. Ali dobro, i vi ste njemu život popili, a i on vama. Je bilo nekih krenuli su stvari, htjeli ste da upišete u ju, pisali ste stvari, arapski jezik i književnost. Jeste. I čak ste apsolvirali, ali ostalo još par ispita da završite. Jeste. A zašto niste Jednostavno, Žele, šta radiš tamo? 73. godine je krenulo jedna popularnost moja velika, da ja nisam imala ni trenutka odmora bez... odnosno dan, a da ne započne sa zvonjavom telefona i pozivima i obavezama i sve živo, to mi je toliko oduzelo od jednostavno od mog vremena. A drugo, mislim da je tu bio ono kad sam odlučila da prestanem da razmišljam o arapskom jeziku, je moje putovanje u Sudan. Aha. Gde sam odjedanput se našla u tom ambijentu. U Tepešanoj Oluji, u stvari gde je bilo, gde ste jeli hranu. Jeste, tu nas je uhvatio taj Habum vetar koji nam je sve pokazao šta sve zna da uradi ta pustinja i taj petar. A kasnije i uopšte ta vrućina i